I u Paraćinu su fudbaleri Radničkog demonstrirali silu, igrali lepršavo i efikasno i zabeležili još jednu ubedljivu pobedu. Ubeđeni smo da će niz biti nastavljeni protiv Meševa. Ipak šef struke Belih Lazarević poziva na opreznost. Pa dobro, navijači sigurno žele uvijek dobre igre i onako ubedljive pobede. Najviše vole golove, to je razumljivo. Ono što je realno da ćemo sigurno imati jednu tešku utakmicu. Ekipa Meševa kao protivnik nam ne leži uopšte, znači oni imaju neki specifični stil igre svoj, mnogo kontakta, mnogo duela nekih koje nama ne odgovaraju. Doduše, igrali smo s njima i doživjeli neke poraze na njihovom terenu koji je manji, na kome ne može se razvije neka igra i tako dalje. Sigurno ćemo mi biti u prednosti što se tiče podloge i veličine terena ovog puta. A onako jedan skup dobar iskustva i mladosti, predvođeni su Radovanovićem i Lukom Markovićem, jednim od boljih igrača u ovoj ligi. Tako da kažem, čeka nas sigurno jedan težak meč. Ja bi naravno voleo koji svi da to bude i lepršavo i ubedljivo, ali mislim da ćemo imati zaista preko puta sebe jednog protivnika koji zahteva maksimalno zbiljnost. Lazarević neće moći da izvede najjači sastav. Kamenović sigurno neće igrati, ne trener od početka nedelje. On je obnovio u njegovu već onako hroničnu povredu tamo u Paraćinu. Tu smo baš onako u deficitu s tim nekim pozicijama. Pitanje je koliko Mali Mitov je spreman u ovom trenutku. On se vratio u trenažni proces, vidjet ćemo koliko može. Da, zaborio sam i Alija Petrovića koji ima neku alergiju, tako da nije trenirao. Vidjet ćemo s njim kako će stanje da bude. Nije baš sjajna situacija, ali dobro, to je sve normalno. Ovo je lepa prilika da se Meševu revanširamo za poraz u kupu kada su imali obilatu pomoć sudija. Brzonogi napadači, Bogdanović i Dušanić su optimisti. Pozivaju navijače da dođu u što većem broju i veruju novu pobedu sa mnogo golova. Svakako da će dolazak navijača značiti. O toj utakmici naravno do nas je sve, bar tako mislim, da smo bolja ekipa i da ako budemo radili ono što vežbamo na treningu, da rezultat neće izostati. Gde hoćeš u Pirotu? Se svi zatvore u Pirotu ili na strani? Ti, Pavle, izuzetno brzi igrači, prodorni, Bulgetri, gde hoćeš igrati? Pa svakako da je kod kuće ovde u Pirotu lakše, zato što je bolji teren, uglavnom veći je i ima više prostora za igru. Dolazi nam jako nama poznata ekipa. Igrali smo u kupu, izgubili smo kako smo izgubili, težak teren, suđenje bilo kako je bilo, ali sada ih dočekamo kući u Pirotu, tako da ako budemo svi na 100%, neće biti problema i nadam se da nastavimo niz pobjeda. 4 gola do sada, očekujemo još? Očekujemo, naravno. Vi si zadovoljan svojim igrama? Pa igramo i zadovoljan sam, naravno, 4 gola sa tom minutažom koliko imam, naravno šef je u takvom stanju da mora da rotira i to je to. Utakmica Radnički Meševo igra se u Pirotu u nedelju od 15 sati.